Danas pravim jedan divan kolač koji mi u kući jako volimo i često ga kombinujem uz sveže voće kao što su maline, jagode ili banane. Pre nego što krenete da pravite ovaj kolač, potrebno je da uključite rernu na 180 stepeni da se zagreva i da pripremite tepsiju. Podmazala sam je uljem i posula brašnom. Dimenzije moje tepsije su 35 puta 20, ali to može biti nešto približno. Umutit ću 4 cijela jajeta. Kratko sam samo umutila i dodat ću sada tu 8 kašika šećera i 2 kesice vanilin šećera. Mutila sam jedno 2 minute i tu ću sada da dodam 15 kašika mlijeka i 10 kašika ulja. Petnaest kašika brašna. I jednu kesicu praška za pecivo. Polovinu ove smese istresite na dno tepsije, a polovinu ostavite. Odmah stavite u rernu da se zapeče. Potom u šerpicu sipajte 500 ml mlijeka, a u 200 ml umutite 2 kesice pudinga od vanile. Dodajte i 5 kašika šećera. Posle 10 minuta ili kada budete sigurni da je korica fino očvrsnula, tako da kada sad stavimo puding da neće pasti donja kora, tada vadimo iz rerne. Ona znači još treba da se ispeče, nije još skroz pečena. Preko vruće kore stavljamo ovaj vruć puding. Samo ga malo još razmutite ako se stegnuo da bi ga mogli lakše naneti. I preko pudinga ide ostatak testa. Kolač je toliko mekan i nežan da će vas oduševiti. Predivno izgleda. Biskvit je mnogo mekan i sočan i ova vanila unutra izgleda baš lepo. Sad ima svežih jagoda, možete da naseckate nekoliko kriški odozgo i da tako poslužite. Ja sam sad izvadila malinu iz zamrzivača, ona je još, kao što vidite, zaleđena,
ali sad kad se fino rastopi, malo će da pusti sok preko kolača i moji mnogo vole sa malinama. Jagode trenutno sad nemam u kući, tako da sam se poslužila ovom zamrznutom malinom da vam demonstriram kako to fantastično izgleda. Pisani recept vam uvek ostavim dole u opisu ispod videa, čak i link do bloga gde su svi ispisani recepti. Vaše komentare mnogo volim da pročitam. Hvala vam za ogromnu podršku. Vidimo se uskoro.